Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Danas sam rešio da prankujem Luku, da želim da odem iz kuće, ono, nadam se, tj. Ne nadam se ništa, gledam što kako će reakcija vam bude. Danas ću da prankujem da ja idem iz kuće, da želim da se odsim, više ne mogu ovdje. Tako da, danas ćemo da prankujem Luku, a vama ako se vidi ovog vezda, lajkujte, subscribeujte se na kanal za još videa, malo sam bio neaktivan, ali vratit ću se. Tako da, ja ću sad začekam Luku da on dođe kod mene, a vi uživajte prankujem. Idemo. Jo, život, šta? E! Ajde! Top, top, topčina, jesna munčina. Nek, nek, nek se zna. Kaži. Da te volim, ja. Dobro, dobro, zvao si mi hitno da dođem kod tebe. U kuću. Izjasni se. Evo toga, te. Šta? Šta su se sve znam oko čovjeka? Pa, slušaj ovako. Slušaj ovako. Ja se na nožu ti kažem, iskreno. Kažem. Ovako. Ja sam ti kažem samo da... Iskreno. Ja sam puno razmišljao i brate, više mi ne odgovara ni ovaj krug, što krug. Ne odgovara mi više ni ovaj kraj, ni ljudi, ni oni. Ne mogu više ovdje da budem, ono. Mnogo je počelo sve da mi iritira, da mi ide na pritisak. Kako se zove, ja sam puno razmišljiš, nekako sam došao do tog, tako kažem, zaključka i da to mi je onako jedina, tako da kažem, jedini spas vidim u tome da odemo, da samo se osavim negdje, sam da odemo. Tome? Da. A gdje ćeš da živiš? Kutići ga tamo, a? Stvarno? Ne, stvarno sam ozbiljno, ne znam gdje ću živ, ali potrudit ću se da nađem nešto, potrudit ću neki stan, ono zamolit ću čovjeka, ono, reću ja sam youtuber, ono, radim, ono sam sve pare koji zavim da ću ti. Oleće njega, ona stvar što si youtuber. A što ti mene podržaš u tome? Nisam si metal, šta da odgovaram ti, kaj, si tu sopstveno pampuru ili? Da, nisam. Šta? Šta me zanimo kako bi će rekao, vjerojom ti neku ljubi. Ono, pampur ili... Ili pampur, šta ti gledaj? Nisam, ne sam dobro, to nešto smijem. Nisam pravo sa opšte ili, brate, nisam nikom, samo tebi sam teo prvo da se posavetim s ono šta da radimo i to. Ano, i onda ćeš ti da živiš kod tebe, da snimaš, ono, sakupljenje donacija po epizodama, jer si normalan. A što me ne podržavaš? Što si debil, ne odgovara ti kraj, ne znam zbog čega, ljudi šta, da odgovara ti porodica, šta? Ne odgovaram mi niko, hoćeš od svih dobro. Što ti niko ne odgovaram? Svi mi se deru za nešto, svi mi se ono koji ide napolje, kad ode napolje i dođe kuć, kad dođem kuć ide napolje, znaš šta da više dešava sa svima? Si normalan? Nisam normalan. Pa što ono, kad bi si u školi? Loš. Pa šta misliš da se deru od me? Pa znaš da ništa ne učim, pa ne mi mogu da učim. Kako ne možeš, zajebeno tvojko ne možeš učiti? Ne mogu, na zime, ne idem. Pa ti snimaš kome tu možeš, a? Mogu. Samo si debil. E ti si debil, ti si debil. E ti retardiran, si retardiran, no imam jedan. A šta sam ja uradio? Gdje ti se seliš? Ne znam, ali hoću da se odseliš, sedi dole te priču. Joj, jebem ti. Gdje ti se seliš? Ne znam, ponavljam ti 5 puta da ne znam, viš sad sam s tobom uvao svojim koliko sam jak. Ne znam ti što se... Šta si jak, majmune jedan? Ne, najprekrije se da biješ, ne znam da ti se ostavim i nema nije razlog da se bijaš samo ko će odemo, da samo tvoje samo da podržiš i da se okreniš i dodeš i to je to. Šta, sad kako te podržiš, ti dam 2-3 soma i šta? Da imaš da jedeš narednih mjesec dana, da jedeš lepo po šteta. A šta radiš bez dana kad si ja 6 dana potrošio za 3 dana? Gdje ti da spavaš? Naći ću šajću bez lampure i nije. Šta sam ti da kodjaš me s plinterom u šajću, što je, ti bolestan. Neće ti nikdo daš, znaš, ja neće te podržim u me. Znači, ja mogu te podržim u YouTube-u, u tome što radiš. Ja te podržavam. Ja ti kažem samo gori, a ti moraš da naučiš za jebenu dvojku. Jer ti je teško, ja sam ti vremen to upisao na tiru. Štišu tamo kao nešto, a? Ajmo, YouTuberi, zajebavanje. Mi mi ti ta tvoja youtuberska posla, majmune jedna. A što me ne podržavaš? U čemu da te podržim u tome što ćeš da se odseliš? Pa hoću da se odselim. Ne znam. Ti si dečko samo za psihijatriju. Šta sad se tu duži, šta? Šta me boli uvo što ćeš ti da se odseliš? Jel ne podržavaš me? Ne, ja ne hoću da ostaješ ovdje, šta gdje ćeš se seliš?
Ne znam gdje se selim bre, šta ti nije jasno više? Pojena ti pet puta ti me ne razumeš. Šupu neko da odeš da živi. Hoću, šupi ću da živi, šta ti ne reš, šta kao? Ti sad kvalitam pa ti šupno ne valja. Ja svoju školu pohađam kako pohađam. Onda kad mi se ide u školu, kad mi se ne ide, ne odem u školu. Ja dobijem dva i ne idem onda u školu. A ti, dečko, se mnogo praviš pametan. I samo mi kaže jednu stvar. Ko će te održava? Ja ću vam sebe da održavam. Kojim parama? Pa naći ću pare, iskopat ću ih, brate. Pa de, gdje ću da iskopaš? Neko već ne bi dao mapu gdje će piše X za Vasilija, koji će 100.000 evra. I ti bi metod kupio novi telefon, ne bi uopće stan se kupio ništa, nego bi živo župio, ali ti uzeo i kameru, i telefon, i auto. Ti si džubre jedno veliko. Ja džubre? Da. Da sam ja bre džubre, majmo ja. Prestani me gledaš, Vasilije. Ima da ostaneš ovdje. Ja mogu svemu... E pa neću da ostane, zašto je prank! Nemoj ti. Jedem te usta, ne malo. Da vidiš kameru tamo iz onih biljčica sam je stavio. Vidi kako sam je uštekao kameru. Joj. I koliko si dugo planirao ovaj prank? Pa jedan dva sat sam planirao, kako da uradim? Dobaci, maske, dobaci! I to bi bilo to za ljudi na ovom video, ako se zove, lajkujte, subscribeujte se na kanal za još videa i za još prankova, i ako svi da prankovom zove lajkujte, ako nije, i opet lajkujte i komentarište što još bolas nije kao da mogu prankom, ako prankuje Maru, pišite neki novi prank. Šta ti ti kažeš, brzo! Ako šalite po 100 dinara da se oceli, prdaš na normalno živi, da ima za poštenu i leba. I za kameru i za FX. Mislim da se neći klipu, ako se svi da bolje gledaš u sve, a mislim da se neći klipu, to je to neki brzo let i čao! Oh! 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 Oh!